bit ćeš i ti jedna od nas. Dobra energija magiju stvara, tako počinje zvezdani sjaj. Neka sja kada letim kroz vreme i snove, ja tada dobro znam da život ima boje. Koje dobro stoje Wings, neka ruke spoje se, moć i snaga zajedno, tako mnogo jače smo. Pretorka Wings, novi klinci u kraju tvom, nađi moć u društvu tom, leti s njima slobodno. Gledaj sada Wings, ta magija Wings, mašta i ti ako znaš, sa nama je tako lako, ti samo reci Wings. Bilo je zabavno očistiti Elfiju zajedno sa majstorima magije iz Crvene fontane. Njihovu zabavu je kao i uvek prekinulo čudovište koga su stvorile Trix. Momci su odbranili Wings. Pošto su bile tako hrabre, Faragonda im je vratila njihove moći. Prijateljstvo između Vile i majstora magije je jače nego ikada. I Trix hoće da unište to prijateljstvo po svaku cenu. Rastureno prijateljstvo. Bloom, Bloom. Ko me to zove? Ko je tamo? To sam ja, Bloom. Da li me se sećaš? Da li prepoznaš moj glas? Ti? To si ti? Ti si me izvela iz mračnog tornja. Da, Bloom. Dođi kod mene. Ali... Dođi. Ja te ne vidim. Hajde, Bloom. Gde si? Ovde sam. Čekam te. Dođi kod mene i zapamti. Zapamti. Šta moram da zapamtim? Šta moram da zapamtim? Na primer, danas je praznik. Ali to nije razlog da dan provedeš u krevetu. Ćao, Flora. Pričala si u snu. Šta si to mogla da zapamtiš? Ne znam. Bio je to čudan san. Gde vi idete? Idem kući. Danas je dan ruže. To je poseban dan ovde u Magicsu. Nemamo časove. Šta je dan ruže? To je specijalni dan koji slavi svaka mama. Zar vi nemate tako nešto na zemlji? O, da, ali mi ga zovemo materice. Da li ideš kući, Bloom? Ne, mislim da neću. Pa onda nam pravi društvo. Samo je Grizelda ostala. Svi profesori su odavno otišli. Nego šta? Gospodine Vizgiz. Da li i vi idete? A, zašto da ne? Zar ja ne mogu da imam mamu? Sve najbolje! Kakav tip. A ti? Zašto ti ne ideš kući? Više bih voljela da ostanem ovde. Ako ponovo vidim roditelje samo na jedan dan, još više će mi nedostajati. Dobro, a zašto vas dve ostajete? Bloom, ja ne slavim dan ruže. Nikada vam nisam rekla ovo, ali moji mama i tata se razvode. Da, kralj i kraljica od Solarije više nisu zajedno. Okej, sada znate sve. Pa, koji je tvoj izgovor, Muza? Nisam dugo slavila ovaj dan zato što nemam sa kim da ga proslavim. Ostala sam bez mame još kad sam bila jako mala. Izvini, nisam trebala da pitam. Ne moraš da se isvinjavaš, nisi mogla da znaš. Za mene ovaj dan je samo malo tužniji od ostalih. Ali hej, život ide dalje. Ne mogu ništa da promenim, sem da živim sa uspomenama. Suze, kafa i mleko. Nisam ovako zamišljala doručak. Dobro, prelep je dan i u gradu je žurka. Muzika, igranje, slatkiši. Poruka od Skaja, mog omiljenog princa. Njegovi drugari i on će biti u gradu. I poziva me na veliki bal ruže večeras. Pa onda? Neki drugi put možda, samo ne danas. Hvala u svakom slučaju. Okidoki.
jedne beskorisne budale. Ovo je protestno pismo od moje cenjene koleginice Faragonde. Nije joj se dopalo što ste upale u njenu školu. Traži najstrože disciplinske mere protiv vas. Pobesnila sam. Nisam besna zbog onog što ste uradile, već zbog onog što niste uradile. Izbacila bi vas iz škole. Ali neću. Daću vam još jednu šansu. Osjećam dosta negativne energije koja dolazi iz vas. Mogli biste da postanete prave veštice. Ali ćete morati da se dokažete. Tamo se razvija prijateljstvo između Vila iz Alfije i majstora magije iz Crvene fontane. I to mi se ne sviđa. To bi mogao da bude početak saveza koji bi promenio ravnotežu moći. Osim ako vas tri ne uništite taj savez. Kada počinjemo? Odmah. Danas se održava onaj nesnosni festival ruže u gradu. Vaše drage male vile će biti tamo, kao i momci iz Crvene fontane. Radite što god hoćete, upotrebite šta god da vam je potrebno, samo da na kraju dana ova mala unija između Vila i majstora magije bude upropašćena zauvek. Sada, na posao! Znaš, inače ove zabave su uvek iste. I moje prijatelje viđam svaki dan. Naravno, vidjet ću Rivena ponovo. Čudan tip. On je dečko koga sam upoznala. Ali bih htjela da ga bolje upoznam. Ko zna? Možda neki drugi put. Ima puno ljudi, zar ne? Previše za moj ukus. Inače, šta svi rade na ulicama? Ono što bi i ti trebao. Opuštaju se i uživaju. Ruže za vas, madam. Hvala. Ruže. Možemo li sada da nastavimo, molim vas? Tako je! Hajde, hajde! Kreni, kreni! Wow! Bravo! Neki vozači se pripremaju za trku. Jadne budale. Da li uopšte znaju da gube svoje vreme? Da, ja se trkam. Hej, nisam pričao o sebi. Šta je to trebalo da znači? To znači da ću još malo ja biti taj koji će prvi proći kroz cilj. To je sve. A vi ćete stajati ovde i gledati me kako pobeđuje. Riven, Sky i ja ćemo se takmičiti ove godine. Kako god, samo ti kažem, ova trka je moja. Vidjet ćemo. Sky, zar ovo nije opasno? Ne. Motori su sigurni. Vidiš, put je obezbeđen sigurnosnim štitom.